Imamo nekoliko novih informacija koje sam upravo sada dobio. Najpre da policija, to mi javila naša Slađana Nedeljković, da policija pretražuje kuće u okolini da ih pregleda, znači ponovo ih pretresa i pregleda, češlja teren. Takođe imamo novu informaciju u onoj vezi sinoć koju smo i mi prvi objavili, da je policija saznala da, to jest istražitelji su saznali da postoji, znači ta mreža kanala u okolini te kuće koja vodi navodno ka jezeru, rudniku, da se tu radi znači o dubinskim šahtama koje imaju pad i skreću ispod zemlje, da je tu čitava mreža kanali, da se eventualno pretraga išla u tom smeru. Ti kanali su sinoć, kao što smo videli, vatrogasci su to sve pročešljali, pregledali i nisu pronašli ništa. Znači to je za sada ta mogućnost da je dete eventualno upalo tu otpada, ali su znači bukvalno celu noć radili. Sinoć je bio i kao i danas ministar policije Gašić. Takođe, najnovije informacije su da će biti nastavljene znači, razgovori sa osobama koje su se pojavile na logovima baznih stanica. Dobre. Znači, to je novo. Zatim, ko je se prošao u kritično vreme, ponovo se pretresa sve ko je došao. I takođe, iznao bih jedan detalj, znači da se nastavlja razgovor sa majkom koja je i dalje i pored svega hladnokrvna, nije ni suzu pustila, znači bukvalno je u takvom stanju da ništa nije mogla konkretno da kaže policiji. Znači ona je dalje na tom saslušanju. Jel su i majka i otac u ovom trenutku dalje u policiji? Da, znači jednostavno kažu da je začuđujuće koliko je hladnokrvno i hladna. Jednostavno ništa, ne prikazuje nikakve emocije. Tako da je to isto jedan, da kažem, interesantan detalj. Uglavnom, istraga se nastavlja, kažem, postojala je mogućnost da je, zato su i bageri bili celu noć, da tu ima možda neki odvod, a pošto je taj deo bio zapušten, znači ima dosta otpada, delova drveća i slično, i pomislili su da dete se možda nije tu zavuklo, da se nije tu izgubilo, i otuda je praktično dva dana od onog trenutka kada je proglašena kraj pretrage terena. Znači, ta situacija je, da kažem, na neki način raščišćen je tu teren da se tu dalje ne gubi vreme i sad opet se ide na taj ljudski faktor, znači da vidimo i ko su svedoci, ko je tu mogao da se nađe u tom momentu i naravno šta će i majka da kaže koja za sad očigledno nije rekla sve što bi moglo trebalo da kaže. Gospodine Trifunoviću, i gospodin Igor Jurić je u jednom trenutku rekao policija ponovo pretražuje teren, dakle očigledno imaju neke informacije koje još uvek nisu spremni da podele sa javnošću. Zašto bi policija koja je zatvorila pretragu terena, ponovo otvorila pretragu, naišli na tunele koji vode 10 km, ako se ne varam, do rudnika, šta novo može da se pronađe? I ministar Gašić se ponovo danas pojavio na licu mesta, takođe i sinoć bio tamo. Dakle, o čemu se zapravo u ovom trenutku radi? Pre svega da pozdravim gospodina Jurića i našeg kolegu u studiju. Od početka je jedna velika enigma u odnosu na ceo događaj, ako se analizira sve ove informacije koje do sada imamo, ali svakako možemo da zaključimo da policija, ja vrlo često kritikujem nekad policiju, ali u ovom slučaju vidimo da je policija radi sve što može, sa jedne strane pripadnici tog sektora za vanredne situacije, s druge strane pripadnici Uprave kriminalističke policije i svakako će na svaki detalj obratiti pažnju. Zašto je pretraga terena možda prestala? Pa upravo zato što su našli te tunele i trebalo je iz razloga, pretpostavljam, nisam tamo, ali zamislite da neko od tih pripadnika upadne ili se nešto desi. Tako da sigurno da su tokom noći došli ljudi koji su specijalizovani za pretrage takvih tunela i onda se direktno sad otvara pitanje. Majka koja je odrasla tu, koja zna za te tunele, koja je, po rečima komšija, nikada nije dolazila u tu kuću, pa jeste sad, na primjer, mini rekonstrukciju. Ona dolazi kolima, ne parkira ispred te kuće, parkira iza neke štale, dovodi dete, pa ima i drugo dete, i muž, ona sama sa detetom dolazi, po njenim rečima, mi sad ne znamo ništa. Da li je uopšte dete i došlo tu? Niko nije postavio pitanje. Mi ne znamo taj deo, ali ćemo brzo da utvrdimo da li je dete, da li je mala Danka uopšte i bila tu na toj lokaciji. Baznim stanicama može da se utvrdi pretragom kamera, vidjet ćemo kako će policija to da uradi. Siguran sam da hoće da utvrdi njenu putanju kretanja kolima, vratit će se kamera, vjerojatno naše kolege sada to gledaju, kuda, kad je ona pošla od kuće, gde je koja kamera mogla da je vidi, da li su mogli da utvrde da li je dete uopšte u kolima, da li uopšte došlo tu. Zašto kažem? Ako je već izvršena pretraga terena detaljna, evo ide sad druga. Psi tragači koji su bili. I evo da pohvalimo, vraća se pas Zigi,
onaj isti pas iz penzije, vraća se iz penzije, vraća se naš junak koji je tražio nestale u Turskoj. On je upravo sad, ja mislim, već po mojim informacijama već je stigao tamo. A zašto traži se on vraća u ovom trenutku? Zar nemamo pse koji bi mogli jednom... Imamo, ali sve manje i manje. Mi kao društvo imamo jedan negativan odnos prema psima, prema čovjekovom najboljem prijatelju. Pa pogledajte šta se sve dešavalo. Ona monstruozna, pa pogledajte Mladenovac. Psihopata je ubio pse, a onda je prešao na decu i ljude. Ali to naši građani moraju da znaju. Pogledajte, kriza je, zovemo psa Zigija. Kriza je, traži se ljudski faktor, idemo termovizija, tehnika, ali su psi pretraživali. Međutim, tu postoje dva velika problema kad su u pitanju psi. Prvo, kontaminacija terena. Jer mnogo ljudi je tu sad prešlo. Pa pas, da bi nanjušio trag, on mora da razvoji. Sad, da nije toliko ljudi prešlo, vrlo lakše bi to išlo. Međutim, pas ima njuh skoro 50 puta jači od čovečeg. Prema tome, ako je pas tipa Zigija, siguran sam da će se na neki način odvojiti neki trag. Ući će Zigiju u te tunele dole da vidimo da dete možda nije, pretpostavljam, stradalo, ubijeno, pa zakopano negde dole u takvom sistemu. Ne biste isključili ni tu mogućnost. Kako? Ne biste isključili ni tu mogućnost. U ovom trenutku ne možete da isključite ni jednu mogućnost. Prema tome, cilj je da se dete nađe. Daj Bože živo. Evo, naveli ste nekoliko pravaca. Šta vam je u ovom trenutku najčudnije i potpuno nelogično u celom ovom slučaju? Majka. Odmah da budem otvoren, njeno ponašanje i tokom istrage, odbijanje poligrafskog testa, čuli smo neke... Da li majka je rekla da je u drugom stanju? Kak je to veze ima? Što ste u drugom stanju? Pa ne idete vi na rengen. I to je neka zabluda, vi morate da razumete. Ali postoji problem, uskoro ćemo čuti poligrafistu od dva pulsa. Naravno, ali to je samo pitanje do poligrafskog ispitivača da uzme u obzir da je osoba ispred njega u drugom stanju i onda se prave testovi, kontrolni testovi itd. itd. Odbiti poligraf znači odbiti da vam neko izmeri pritisak. Poligraf je mašina koja detektuje otpor u vašem organizmu, otkucaje srca itd. itd. Disanje da se vidi. Znači poligraf nije rengenski aparat koji na bilo koji način može da utiče na vaš plod u organizmu. Ali vrhunski poligrafski ispitivač i čak i žena kad je u drugom stanju i to se uzima, ali činjenica da je ona to a priori odbila, pravdajući se iz ovog razloga, možda je sve oplanirano u neku ruku, čim je ona toliko hladna i sigurna u sebi, ali ja ne mogu da idem toliko daleko, možda je žena stvarno u drugom stanju, možda je potresla, možda tako doživljava bol ćutnjom, zatvaranjem u sebe, mi to ne znamo, čekat ćemo i psihološko veštačenje i sve, ali uzmite u obzir njenu priču, da je ona dok se... Prvo, dovela je dete u kuću koju godinama nije dolazila, u zapuštenu kuću. To je prva stvar koja otvara određenu sumnju. Parkiranje tog auta, svi njeni postupci, odbijanje poligrafa, zatim ta njena priča koja je vrlo, u najmanju ruku, čudna, možda ne znam da li ste majka, ali da vi devojčicu od dve godine, otišli ste da donesete vodu, ostavili ste i nema je. Dete od dve godine i da je pošlo, njegova muskulatura, pa nije Ben Johnson, nije Carl Lewis, taj teren je takav, znači djevojčica, dete, nije bitno da je pošlo, postoji fizika i ta fizika vam kaže koliko je, u kom radijusu je moglo da to dete ode, jer dete ide cik-cak. Nešto što ga zainteresuje, pogleda, okrene se na drugu stranu i padne. Kad padne, krene da plače. Vi na takvom prostoru, pa niste u sred grada, vi ste u kući, vi na takvom prostoru na 50-100 metara čućete, jer bebin i dečiji glas je piskutav. Ajde, gospodine Trifunović. Samo da završim, piskutav. Zato priroda je to napravila. Zašto? Jer je na niskoj frekvenciji i vi ga čujete i kao majka, naravno, ćete reagovati. Sad, pazite, koliki je vremenski period, evo da rekonstruišemo. Ona se okrenula. Nastavit ćemo rekonstrukciju, zato što imamo u ovom trenutku poligrafistu i uključit ćemo ga u program. Pomenuli smo da li poligraf može da utiče na bilo koji način na ženu koja je u drugom stanju. To će nam reći poligrafista Slobodan Zečević koji nam se u ovom trenutku uključuje. Gospodine Zečeviću, ima li bojazni da poligraf ikako može da utiče na ženu koja je u drugom stanju? Izvolite. Nisam čuo pitanje, molim. Da li postoji, gospodine Zečeviću, ikakva bojazan da poligraf može da utiče na plod, odnosno da na bilo koji način utiče na ženu koja je u drugom stanju? Da pozdravim vaše goste u studiju, da pozdravim vaše gledalce, pa da kažem, drugo stanje nije bolest. To da vam bude jasno. Međutim, iz humanitarnih i etičkih razloga se ne testiraju
žene koje su u drugom stanju. A u ostalom, zakon o policiji jasno i glasno u članu 57 stav 7 kaže da ne treba da se testiraju žene u drugom stanju i porodilje. Ima 8 članova koji zabranjuju poligrafsko ispitivanje. Tako da i osim etike, tu postoji i zakonska zabrana. A da li poligrafista može da razdvoji dva pulsa, bebin i majčin? Ma kako, pa to su, da vam kažem, ja gledam ljudi svašta pričaju. A ljudi koji veze nemaju. Ja radim 40 i nešto godina poligraf, razumete? Ljudi koji, da bi vi mogli da pričate o ovome o čemu sada pričate, to mora da budu ljudi koji su imali iskustva do sada u otmicama. Znate, ne može neko sa strane da dođe i priča koji nikada nije radio u otmicama. Uvaženi profesor, on je upoznat teoretski o situacijama raznim i on može da diskutuje o tome. Ali sam gledao na mnogim televizijama, pa i na vašim... Ali dobro, gospodine Zečeviću, mi vas pitamo u ovom trenutku da nam upravo i razjasnite, zato što ste vi stručnjak. Dakle, da li poligrafista koji ima više decenijsko iskustvo, nije bitno da li je više decenije ili više godina, da li on može da razlikuje dva pulsa? Odnosno da razdvoji? Nema dva pulsa. Ne stavljate vi na stomak pneumocev. Razumete? Ne stavljate mažetnu na stomak. To priča neko koji je, nazovi, poligrafski ispitivač. Puls imate samo jedan. Ako vi merite puls, merite ga na stomaku. A za poligrafsko ispitivanje nije potrebno da se koristi stomak. Koriste se grudi, ruka, prsti i tako dalje. Čujem priče, čuo sam isto tu kao na osnovu uzbuđenja. Na osnovu uzbuđenja se ne daje nikad na mišlju. To su sve pogrešne priče, pretpostavljaju. Gubite nam se u ovom trenutku, tonski gospodine Zečeviću, ali razumeli smo poentu vašeg uključenja i razgovora. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Mi imamo Slađanu Nedeljković, moju koleginicu na terenu u naselju Banjsko polje. Slađana, imaš nove informacije u ovom trenutku, pa da ti čujemo. Anastasija, nezvanična informacija je da je majka devojčice trenutno u policijskoj upravi Bor, gde vrši pregled materijala koji su stigli putem sistema Amber Alert i na kojima su navodno podaci vezani za nestanak njene dvogodišnje ćerke. Takođe, još jedna nezvanična informacija koju smo uspeli da prikupimo na terenu jeste i da je pregledan tunel o kom smo već izveštavali, koji je dugačak 10 km i da navodno tu nisu nađeni nikakvi dokazi vezani za nestanak devojčice. Kao što smo i u prethodnom uključenju rekli, dakle, jedna Marica i 5 policijskih automobila patrolirali ulicama ovde u Banjskom polju. Dakle, vrši se pregled pojedinih kuća i prostorija meštana ovog mesta i dakle, dok traje potraga za devojčicom, u toku je i istraga koja bi mogla da da značajne rezultate i veliki pomak u pronalasku dvogodišnje Danke Ilić. Takođe, i dalje traje raščišćavanje terena u dvorištu. Dakle, sve više i više stvari iz dvorišta je izneto zahvaljujući dva kamiona koje su od rane zore ovde na terenu i koje iznose sav nepotreban teret iz dvorišta. Jedan kamion gradske čistoće već je odvezao određeni teret, a tu su naravno i specijalne jedinice zadužene za ruševine koje čini 18 vatrogasaca spasilaca zajedno sa psom
psom tragačem koji su takođe sinoć stigli ovde u Banjsko polje, a od ranog jutra su na terenu i dočekali su nas po samom dolasku na naše prvo jutarnje uključenje. I dalje nastavljamo da pratimo situaciju i primećujemo da veliki broj pripadnika policije ide ka Boru, da se zatim određeni pripadnici vraćaju na teren. Dakle, neumorno svi rade na potrazi za devojčicom koja je nestala. Toliko za sada. Anastasija. Hvala, Slađana, na ovim informacijama. Rajko, Slađa takođe pomenula i ti si malo pre rekao da je majka još uvek u policiji, da se ispituje. Šta bi moglo da se izveštačenja njenog telefona zaključi? Pa evo, upravo sad imam dve nove informacije. U medijima se pojavila fotografija tog tunela, znači što je potvrdilo našu priču. Neverovatno, či tunel je izbetoniran, prohodan, redovno je održavan, čišćen, tako da za sad nije pronađeno ništa. Ali očigledno je sad tu donosi novu dozu i misterije, znači kako se, odakle taj sad tunel tu, malo ljudi znalo za njega, ali očigledno da je održavan, da je čist, znači nema blata, nema vode i zaista ide u dužinu nekoliko kilometara. Uskoro će vratno fotografije biti objavljene u javnosti, znači, ali uglavnom, znači, devojčica nije pronađena. Takođe, što se tiče telefona, poslednje informacije se češljaju, znači sve njene poruke, da je navodno dosta tih poruka bilo izbrisano, bilo i nekih poziva, ali ono posebno što sam evo upravo sad saznao, da je ona desetak minuta pred nestanak devojčice i slikala iz tri ugla. Znači, to je ona fotografija što sam sinoć pokazao u emisiji Sijanje. To je fotografija u pronađima sistemu. Da, da, u pozadini da je njen brat, da je auto. Ovaj izvor kaže da je, kad su uzeli telefon, kad je posle prijave nestanka, da su bile tri fotografije 10 minuta pred nestanak i u tri različite ugla. Znači, ciljano je nekako slikala, ne znam što. Dobro, ali šta to znači? To je opet neka nova informacija. Šta bi to moglo da znači? Pa, gledalci mogu da pretpostave šta to može da znači. Samo, znači, sada ćemo, a da se ne bavi pretpostavkama, sačekat ćemo naše kolege iz Ministarstva unutrašnjih poslova da tačno utvrde šta je to značilo. I naravno, želim da pozdravim našeg kolegu Zečevića, koji lično se poznajemo godinama. Čovek je radio na poligrafu i knjige pisao i sve ostalo. Međutim, da se vratim opet jedan deo na poligraf. Zakonski, videli ste da to ne bi mogli da urade, ali kada vam neko ponudi, hoćete li, pita da ponuda, samo bio test pitanje, ona je odmah odbila. Znači, opet, s druge strane, ima pravo, pazite, ali samo trenutak, da razumete, majka čije dete je nestalo, pa šta bi vi uradili da je vaše dete, skočili bi u nabojlu reku, kad vam kažu hoćete li da ovo, vi bi rekli da, sve, dajte, sve ću uraditi da nađem dete, ona se tako ne ponaša. Jer uzmite obzir da to možda bilo test pitanje da li hoće. To je prvo tužilo što pita, znaju oni, oni u tom trenutku možda nisu ni znali da je ona trudna i tako dalje, to se utvrđuje testovima i sve ostalo, ali kad vam neko, pazite, majci čije dete nestalo, vratit ćemo se opet, šta bi takva osoba uradila za svoje dete? Ne postoji granica, ja mislim, da dođe do svog deteta. Ova osoba se ne ponaša, ovo lice se ne ponaša. Da li, vidjet ćemo istragom, psihijatrijskim veštačenjem, ali sada nama ona nije prioritet. Prioritet je da se nađe devojčica. Na ovaj ili onaj način, meni je teško da kažem onaj drugi, da se nađe na drugi način, jer tako će se utvrditi kako je eventualno stradala. Mi svi se i dalje molimo i želimo da je nađemo negde živu, jer ako je slikala i tako dalje, to je indicija da je nekom trebala da je preda. Da evo, tu je. Ali roditelji slikaju, gospodine Trifunoviću, svoju decu, je li tako? Ne možem, pa roditelji slikaju svoju decu, imaju njihove fotografije u telefonu, to može, a i ne mora da znači. Upravo sad se bavimo samo indicijama, a konkretne informacije dobit ćemo kad se istraga završi i kada dođemo do rešenja. Međutim, ono što plaši o ovoj celoj situaciji, vidjeli ste šta se desilo u Bosni. Vidjeli ste kako se razvijaju teorije zavere. Vidjeli ste da su se pojavili ljudi koji traže novac. Bila su hapšenja jutros i juče u Bosni ljudi koji su hteli ovu tragediju da iskoriste iz nekih svojih lukrativnih razloga. To su sad te opasnosti, ali opet ono što nas kao stručnjake plaši, to je to samo mesto gdje ona dovela majku. A šta bi ova informacija koju je Rajko malo pre rekao da je tunel koji je dugačak 10 kilometara prilično u čistom stanju, uredan, održavan? Pa postoji mogućnost da je dete, ako govorimo o otmici ili ne znam već čemu,
trafikingu ljudima i svim ostalim, da je upravo ovo mesto izabrano kao savršeno mesto da neko bez ikakvih mogućnosti da se proprati, da sa tog lica mesta nestane. Ali opet, zato je bitno da dođe Zigi, pa stragač, zato je bitno da istraga pokaže i dokaže gde je taj tunel završio, da vidimo izlaz iz tog tunela, da li postoje pobočni izlazi, gde je kraj tog tunela i da vidimo da li postoje određene kamere, da li postoje ljudi, svedoci itd. koji će da kaže, videli ste, imali smo prilike da čujemo same to iz medija, da je neki džip dolazio tu, prolazio, to više niko ne spominje, ne znam da li su pripadnici i naše kolege u policiji, da li su pronašli o kom vozilu se radi. Vidjeli smo da ono jedno vozilo da je vrlo brzo identifikovano, da se sam komšija javio, ja sam, živim tu, prošao sam, da li je Punto bio neki, ne sjećam se, i tako dalje. Tako da, evo taj džip koji su pominjali. Pa onda imamo jednu izjavu koja je stravična za mene, a to je izjava jednog od komšija koji je rekao, vidio sam dete pored puta. Je li tako bilo ovo? Znači, vidio sam dete, pazite. Ali nije bio siguran da je to on. Ali zamislite, sada vi ste vidjeli devojčicu dve godine pored puta i vi ne dođete da uzmete devojčicu za ruku i ne počnete da dozivate roditelje. Pa mi smo kao država, kao društvo, dotakli smo dno dna, ako je video i ako mu se učinilo. Pa zar nije logično vidite devojčicu od dve godine da je priđete, da je uhvatite za ruku i da dozivate roditelje? E, to je ono što me plaši pored svega ovoga. Sve ono što gledamo, u šta smo se pretvorili. Da više nema empatije. Kaže, video sam, pa kako ti se učinilo, što nisi prišao? Postoje neke informacije koje su također, možemo da ih i prokomentarišemo, različite su, pa imamo informacije i dezinformacije, ali pojavila se prvo informacija da je otac vrlo brzo stigao po nestanku devojčice. Onda se nakon toga pojavila informacija da je zapravo majka obavestila oca sat i po vremena po nestanku devojčice da je nema, a da je nakon toga policija brzo stigla. Šta je tačno? Koja je tačna informacija? Iako je istina da je tek nakon sat i po vremena obavestila oca, šta to također govori? Pa vidite, ja bih se ovdje nadovezao na neke nove informacije koje je naša novinarka poslala jutros, da je ona išla, oni su živjeli u Boru, u stanu, i kada je navodno, prema priči komšija rođaka i njihovog okruženja, kada je saznala da je trudna, oni su navodno nameravali da, pošto su živjeli sa njegovim roditeljima, da upravo se oni presele na to imanje. I da je ona navodno baš tog dana otišla da ispita, pošto je to u lošem stanju, da vidi, da baci pogled, što bi se reklo, pošto dugo nije dolazila, da prema toj priči da oni tu se presele, da se to renovira, da se sredi, da su navodno njeni roditelji bili protiv, oni su, to jest njen otac i ta rodbina koja je tamo, mislim da imaju brata u tom selu, i da je navodno i tu može da bude sad neka, da kažem, priča oko toga, da li je bila neka porodična svađa, da li uopšte ima veze to sa nestankom devojčica. Kažem, bitna je ta informacija zašto je dolazila. A kažem, mi danima pokušamo da napravimo tu hronologiju zapravo kada je bitno i kada je ono uopšte došlo. Mi imamo tu informaciju da su prolazili automobili, imamo taj Punto gde se ispostavilo da je pijani lokalni komšija. I veoma je bitno da li je prvo kada je ona uopšte primetila nestanak deteta, ali nije isto 15 minuta i sat. A takođe, ako je sat i pod kada je obavestila oca, i to je onda isto alarmantno, jer je posle toga prema onim izveštajima sa one kamere 10 minuta posle oca je došla i policija. Tako da i to donosi neku dozu misterije šta je zapravo tih sati i po šta se dešavalo. Mnogo je različitih informacija potpuno oprečnih i naravno u ovom trenutku možemo samo da govorimo o potencijalnim razvojima cele ove situacije, ali rekli ste da vam je u ovom trenutku najnelogičnija majka. Dakle, i negde ste i naveli zbog čega, a evo i Rajko je pomenuo takođe da mu iskaz majke u ovom trenutku nije jasan. Pa vidite, oni imaju dvoje dece, koliko smo mi razumeli. Obično majka kad povede, što ne znači ništa, povede i drugo. Deca se ipak na neki način ne razvajaju. Ali kad pogledate na Facebooku njihove slike i porodice, vi ćete vidjeti da ta devojčica da se pojavljaju u par slika, ali da je ceo fokus na dečaku. Kao da, pa onda malo što kažu i sam otac, treba pogledati njegovu neku istoriju, da li je to konfliktna osoba, da li ima neke probleme pre, da li ima neke probleme sa nekim krugovima u Albaniji, da li, to su sve sad stvari koje će naše kolege morati da provere, da se vidi da li nisu upali u neke dugove. Šta je motiv? Ako postoji motiv u ovoj celoj priči, jer je cela priča čudna, mi se još nismo susreli, a mislim da ni svet se nije susreo da na ovakav način se izgubi jedno dete, a da majka nije sad tamo.
Znate, čovjek izgubi kućence, pogledajte, izgubi kućence, pa ceo grad je oblepljen od vlasnika i traži 1000 evra daje da mu se vrati ono što mu je milo i ide, traži noćima, danima, kolima, angažava je sve. A majka, kažemo, ok, možda se to pripisuje toj njenoj trudnoći i sve, ali opet, dete je dete. I vi ćete za dete sada budete tamo, bez obzira u kakvom ste stanju. Ući ćete vi u taj tunel, tražit ćete da budete tu, gledat ćete na svaki način, ali vama neće dozvoliti, ali ćete pokazivati da vam je jako stalo. Bićete potrešeni. Dobro, evo, kažu kolege da... Da sumiramo razgovor i da nam za kraj kažete na šta u ovom trenutku najviše sumnjate. Pa, više decenijskog. Ovako, kako stvari stoje trenutno, fokus je, bar da ja vodim istragu, ako eliminišemo sve one pretragom terena, pretragom ovog, pretragom onog, sačekao bi ipak još jedan trenutak da izuzetno vodim računa o, i cenim šta će pas Zigi da utvrdi, jer znamo šta je taj pas radio u ruševinama, pronalazeći i žive i mrtve ljude u Turskoj, kakva je njegova mogućnost. Sačekao bi da se završi i taj deo i onda možemo da razgovaramo o mogućim sumnjama i na koga i sve ostalo. Reci, Rajko. Ja bih samo još za kraj nadovezao se, znači, na majku. Meni je zaista, evo, od ovih informacija koje sam umeđu vremenu dobio, ubedljivo najveći zaista utisak je to da je majka, evo, ponovit ću još jednom, izuzetno hladna, da suzu nije pustila i da je to nešto što je te istražitelje zaista ostavilo snažan utisak na njih, bez obzira na njeno stanje, da je vratno u šoku, iako je to odna i... da je u posebnoj, zaista već dva dana. Pa baš zbog toga bi trebala da pokaže više emocija. Ali da su i one čude, naravno, sad kažem, istraga je zaista ogromna i imali smo preko više od koliko 500.000 ljudi je bilo na terenu, pa smo se bazirali na to dvorište, pa sad kreće ta opet pretres u kuće, okruženju, bazne stanice, opet svedoci, opet ljudi iz okruženja, naravno u fokusu su i roditelji, tako da vidjet ćemo, eto, sačekat ćemo, da, i uključenje. Moram da kažem da ovo interesovanje nezapamćeno da je prvih 20 sigurno tekstova kod nas, da me ljudi zovu i zdani i ne znani šta se dešava i da zaista ćemo na sve načine pokušati region da... Region je u šoku, vidite. Region je u šoku, ljudi, naravno postoji zloupotrebe. Ja sam dobio toliko emailova iz Hrvatske i poruka. Hrvatska se moli da se devojčica nađe. Bosna se moli ovaj incident. Pogledajte kako su reagovali organi federacije munjevito i pohapsili te ljude. Crna Gora, Makedonija. Evo, ja, nema dana kada, evo, mogu da vam pokažem i telefon, kada ljudi sa strepnjom, zaista ceo region želi da se ta devojčica nađe. Svi su bukvalno na nogama i zaista ljudi se pravom brinu i zabrinuti su, ali eto, to je, ujedinili smo se zaista oko ove stvari i sam ovaj sistem je pokazao da mnoge prednosti, eto, da smo svi zajedno i mi kao mediji doprinjeli da se razreši sve i nadamo se opet... I ostaje da se svi pomolimo, da se devojčica nađe. Zaista svi možemo da svi zajedno da se molimo sa celom nacijom i da zahvalimo svim našim komšijama, svim ljudima dobre volje koji žele i mole se Bogu već nekoliko dana da se mala Danka pronađe.